Gospođo Majdanović, evo pre nekoliko minuta razgovarali smo i sa vašim, da kažemo, jednim od super đaka, sa Momčilom Tošićem, koji je bio nedavno u Makedoniji na Balkanskoj olimpijadi za juniore iz informatike. Doneo je bronzanu medalju, velika je sreća njegova i pretpostavljam sreća svih ovde u školi, s obzirom da je i on deo vašeg tima. Recite mi, koliko je škola spremna i u mogućnosti, naravno, da pomogne takvim đacima da idu na takmičenja, da se okušaju, da se negde vide među tom grupom dece iz čitave naše zemlje, pa i iz regiona? Kako ih pomažete? Imate li neku pomoć od strane lokalne samouprave? Eto, kako negde obezbeđujete te đake? Kako im vraćate, kako im uzvraćate na ono njihovo super znanje? Da, Momčilo Tošić je jedan naš izuzetni đak koji je postizao i prošle školske godine i svih ovih godina puno uspeha na raznim takmičenjima, matematika, fizika, posebno je jako dobar iz informatike. Škola i lokalna samouprava se trude da u okviru sredstava koje imamo pomognemo Momčilu i njegovim roditeljima da iznesu sve te troškove oko organizacije svih takmičenja na kojima je on bio. Mi njemu dajemo sredstva za put, smeštaj tamo ukoliko bude i po pravilniku dajemo novac 300, 500 i 700 dinara po danu za boravak tamo. Mislim da je ovaj problem države, grada i škole da na neki način takve talentovane, izuzetne učenike, motivisanu decu moramo više nagrađivati i mislim da je to problem koji bi trebao da se sistemski reši na mnogo bolji način. Jer činjenica je da tu roditelji moraju da uskaču i da ulažu svoje sredstva da bi podržavali svoju decu. Nažalost, situacija u zemlji i društvu je takva kakva jeste. U samoj školi mi Momčila svi podržavamo, on ima dodatnu nastavu iz predmeta za koje je zainteresovan i na kraju školske godine je organizovan prijem za učenike koji su osvojili nagrade na državnim i okružnim takmičenjima i škola je njima uručila knjige. Takođe, Momčilo je bio i učenik generacije, 3 godine do sada bio učenik generacije i dobio je u skladu sa našim pravilnikom zlatno pero za to.